Ispričaj se, ali će sve izvrbljat njima, ajde! Nećem se ispriča. Ne treba meni vaša isprika. Gotovi ste i vi, i Mate, i ta vaša mala klizačica. Isuse Bože! Unutra je kamen, budalo jedna! Pa neka je! Si lud, pa ste ga čuli? Sve bi to reka i to na televiziji. Jel živ? Tek zna sad ugovna. Aj, ne, meni sveta, Marija, maliko Bože, sve. Sad reći novinarima kad dođu. S čovjeku prispavalo. Sve. Možemo im to reći. A on kad se probudi, on će to potvrdi. Pa jes ti normalan, sveto, bogat. Sveta, Marija, majko Boži. Neće oni probuditi. Sveta, Marija, majko Boži. Sveto. Sveta, Marija, majko Sveto, sveto. Pa da ga iša udarat. Pa sad ćemo završiti u zatvoru, bogat lo udar. Sveta, Marija, majko Boži. Pa daj više omukniti i Marija, bogat. A šta ćemo sad? Pa šta ja znam, sad ćemo. Sveta, Marija, majko Boži.